što desi ti i moćnik po nekom i koji sad političaru možda ili ko već misli da je faraon, vladar sve. Faraonu se desilo. I faraonu se desilo, desit će se i vama. I meni, faraonu, ne faraonu, nego Kleopatri se to desilo u jednom trenutku. Ja sam mislila u jednom trenutku sam Kleopatra. Znači, pa nisam bila. 2016. sam u zatvoru već godinama, jel? Prošlo je, ne znam, imam 5 godina zatvora tada već, verovatno i više. Žena koja se držala nam je časove slikanja je bila vernica i moj upravnik zatvora. I oni, ona vidi u meni dobro, ali ja se jasno deklarišem da sam ateista i hvalim se time. Ček se sad jako sidim. I često kad sretnem sada ljude, naročito žalim ljude koji su u određenim godinama, koji su obrazovani i govore da su ateisti. Ja se naježim po celom telu kad to čujem i kažem Bože pomozi mu. Ne sudim mu, nisam ljuta, samo kažem Bože pomozi mu, gdje su te...